Dobrodošli u moj prvi temu haul osnovnih stvarčica za kuhinju. Ne znam šta me od ovoga više oduševilo, najbolje ostavljam za kraj, a počet ću s ovom prskalicom za ulje koja je odlična za salate i premazivanje modli. Ovaj set escega u bakarnoj boji mi je prelep, a dostupan je isti i u zlatnoj, a mislim da ono što svima treba u kuhinji je ovaj bag sealer koji u sekundi zatvara sve one otvorene vrećice svega i svačega koje svi imamo u kuhinji. Ove šoljice su mi prelepe za čaj ili kafu, kao i ovaj set činija koje dolaze u različitim dezenima, a odlične su za griskalice ili soseve. Pravi spas u kuhinji je ovaj veggie chopper koji dolazi sa velikim brojem različitih nastavaka za rendanje, krupnije i sitnije seckanje, tako da štedi i vreme i živce, a nenadmašan je za rusku salatu. I za kraj, moj apsolutni favorit je ovaj mini blender koji je dovoljno mali i praktičan da ga možeš poneti svuda sa sobom, a opet dovoljno jak da možeš napraviti svež smoothie bilo kad i bilo gde. Sve ove proizvode možeš pronaći na linku u opisu mog profila, a za nove korisnike aplikacije uz moj kod sve ovo košta 0 dinara. Zato požuri, nabavi svoje omiljene proizvode i piši mi u komentaru šta po tvom mišljenju mora biti neizostavni deo svake kuhinje.